Moja kuma i ja smo danas otišle u korejski restoran koji je ujedno i kineski restoran, zove se Midja House i pogledajte ove porcije. Dakle, porcije su ogromne, ovaj bibimbap smo probali i fantastičan je. Sličan je kao što sam ga ja napravila u jednom od mojih videa, samo što oni dodaju tako dobar kimči, tako da ne može se meri bukvalno sa njihovim. Tako da evo, vidite, sam baš onako fino izmešala. Dobili smo takođe pored toga kimbap i on je bio toliko ukusan, moram da priznam, evo kuma uživa, moram da priznam da je mnogo ukusniji od sušija, bar meni trenutno, i jako je hrskavo i vidite prosto na video kako uživam, tako da sve preporuke da uzmete njihov kimbap. Takođe smo uzele pohovanu pljeskavicu od patliđana, ima malo i mesa unutra, tako da sve u svemu ambijent je savršen, osoblje je predivno i hrana je tako sveža, tako da sve preporuke.